Čekaj, sad pusti. Ne glavu, ne glavu, ne glavu. Ta prepune, tamo je... Neka pusti. Tamo nikad štuka mi veriš nisu dobiti 4 kila. Evo veri mi, ne znam da je neko zabao ovu na bolerini. Jes, prepune. Jedno što izgleda. Živa je, jel? Ako nije živa, ne, ona se pravi da mrtva. Pa prije, ako si pamet da ponesem dva šta piće s dve bolerine, ki lepčići staviti kreće, evo vidim, sam drugarima 5-6 štuka sam ubijao. Ma da, se zane, ubijaju šta je. Ovi, brate, rastaju u soma, brate. Ja imam, sad kad sam bio plovniji, Ne. Viš kako se pravi da je mrtva? Živa je. Živa pa pravi se da je mrtva. Sad vam bi se igra s njom, ali ne. Ona bi da se igra s njom, ali neće. Ispade. Pusti neke. ovo bre manje. Dalje sad ne? Ma kakvi mi. Ne, vrati. Ne bre, pecali bre na glistu. A dođe lik s one strane tamo od Ugljara. Grato stade na obalu i raspakao neki štapić i baci crni kut. I palio mu lampu.